Evo, da vam kažem da će sela propadne, samo će pijaca da ostane. Sve ima svoje, koliko daš, toliko dobiješ. Znači, narod mora da jede, ostaće pijaca. Nešto je, proizvodi se hrana i prodaje. A ovo sve drugo, nema kupca, čim imaš robu, nemaš kupca, a mora platiti skiriju, grejanje, ovo ono za prostor, onda propadaš. Znači, pijaca je majka, a sve drugo su maćehe. Sve firme su maćehe, a majka je pijaca. Znači, dok je naroda, bit će i pijace, a pijaca je prva, posle su izašli ovi hipermarketi i parketi, ali pijaca je jedina u početku bila pre ovih prodavnica i pre ovo, znači uvijek se kupovalo na pijaci, znači pijaca je underground izvor, a ne dva putića, jedan. Znači pijaca je jedan putić, a ti ne budi ljutić. Sam lepo objasnio. Ne budi ljut, nego budi džentlmen i ustani ženi trudnoj u tramvaju, a ne samo u svom kraju. Samo anđeli idu prema raju, a demoni idu prema kraju, jer tako su uteli sa gospodare vremena, nisu pasu jeli, a šta ću im ja, kad nije to njihova sudbina, jer su bili loši, jer ko je loš prema meni, džaba mu sve. I Mercedes, i BMW, i parking, i bez parkinga. Znači, oni mogu da kažu da su kraljevi, a oni njihova kruna je lažna. Ja sam jedini kralj vremena. Posao sam mnogo dobrog semena. Ja se smijem od srca, a oni se smeju izdajnički. Oni su lažni, a ja sam pravi. Brale! Koja je razlika? Ko nebo i zemlja, čovječe. ko ratluk i rana na srcu. Rano je za tugu, za sreću kasno je. Do sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Znaš šta, ako si radio dobro, dobro se nadaj. Ako si loše radio, ima da ispaštaš, imaš da platiš i kamatu i na dozvoljeni minus i na nedozvoljeni minus. Kaj kaže, sve u skladu. Dok su neki živjeli 90. godina dobro, ja sam živao teško. Sad će oni da ispaštaju, oni koji su uživali, a ja, došlo moje vreme, a njihovo će proći. Sve u skladu. Šta ti misliš o tome što sam ja rekao? Jesam dobro rekao? Svaka čast. Znači, ja sam ti čovjek iz naroda, krv nije voda. Anonim. Ali ja sam, ja nikog nisam vređao, ja sam samo rekao istinu kako jeste. Tako. Znači, ja sam 90. godina živao teško, ali oni su živjeli lako, oni su se bavili kriminalom, a ja sam bio pošten, pa sam živio sa majkom i živio sam na minimumu, a sam bio pošten. I mogu svako da pogledam u oči. A oni ne mogu da pogledaju u oči jer su lažni. I oni će morati da idu u zatvor jer su se bavili kriminalom. A ja pošten, sam pošten, mogu da pogledam svakog u oči. To je razlika. Znači, zato me ne vole ove mračne sile, što sam ja pošten, što ja mogu da kažem svakome u brk, šta mislim. Sve me briga. Ja nikome nisam dužan. Ni 20 dinara. 20 dinara! Sve najbolje!